Kasno sinoć je stigla vest koja se na Bliskom istoku čeka mesec i po dana. Dogovoreno je primirje i razmena talaca. Četvorodnevno privremeno primirje između Hamasa i Izraela počinje sutra u 10 sati po lokalnom vremenu. Prethodno su strane dogovorile oslobađanje najmanje 50 od ukupno oko 240 talaca, koje su palestinski ekstremisti oteli 7. oktobra u zamenu za puštanje 150 maloletnika i palestinskih žena iz izraelskih zatvora. Taj sporazum je vlada Izraela odobrila protekle noći. Može li puštanje talaca da promeni klimu sukoba i utiče na to da primirje traje duže? Da li je do sporazuma došlo zahvaljujući Kataru ili pritisku izraelske javnosti? Ana Zulbehari. Porodice otetih na trgu u Tel Avivu nestrpljivo iščekuju da saznaju ko će od 240 talaca koje mesec i po dana drži Hamas biti oslobođen. Dogovor o privremenom primirju u kome će se 50 talaca vratiti kućama probudio je nadu, ali i strah. Kada sam čula dogovor naše vlade i Hamasa, osjećala sam se toliko razočarano, jer ne znam da li će moja unuka Gali biti na spisku onih koji će se vratiti kućama. Želim je što pre i osjećaj da se možda neće vratiti me čini veoma tužnom. Sa jedne strane srećan sam, a sa druge zabrinut. Niko mi nije rekao da će moja porodica biti deo ovog dogovora. U Gazi je bilo 40 dece, a oni će pustiti samo 30. Gde su ostali? Nadam se da će svi biti oslobođeni. Slična osjećanja dele i porodice Palestinaca koji se nalaze u zarobljeništvu u Izraelu. Oslobođenje 150 palestinskih žena i maloletnika takođe je deo dogovora između izraelske vlade i Hamasa. Takođe, Jevreji imaju majke i decu. Kao što mi želimo da vidimo našu decu kod kuće, oni takođe žele da vide svoju decu kako dolaze kući. Imamo ista osjećanja, svi smo ljudska bića. Četvorodnevno primirje stupa na snagu sutra od 10 časova po lokalnom vremenu. Do tada nastavljaju se izraelski napadi na pojas Gaze sa kopna, vazduha i mora. Izraelska vojska ponovo je pozvala civile da se evakuišu sa severa, ali ni na jugu Gaze nije bezbedno. Najmanje 150 poginulo je u napadu na stambenu zgradu u mestu Khan Yunis. Ako nema pravog sporazuma o prekidu vatre, kojim će se ovo okončati, on nije vredan. Nisam optimista, bojim se da će napadi biti žešći nego pre prekida vatre. Čekali smo ovaj prekid vatre, nadali smo se. Molimo se za mir za sve ljude, da se svi vrate kućama i svojim obavezama. Bežimo se jednog mesta na drugo. Nadamo se da će prekid vatre doneti pozitivna rešenja. Izraelska vojska saopštila je da je uništeno oko 400 tunela Hamasa od početka kopnene ofanzive. Dogovor između Hamasa i Izraela postignut je posredstvom Katara, koji u isto vreme pruža utočište za pripadnike Hamasa. Dijalozi traju već mesec dana, a mi tu i tamo razmenjujemo predloge i odgovore pod pokroviteljstvom Katara i Egipta. Hvala im na tome. Ovo primirje bi značilo prestanak agresije i intenzivni ulazak humanitarne pomoći za naš narod. Prema primirju, civili će biti razmenjeni za žene i decu iz okupacionih zatvora. Upućeni kažu, izraelski premijer je popustio pod pritiskom javnosti. I da je sad u ovom trenutku preuredio prioritete, on je njegov, ako se sećamo, njegov prethodni prioritet je bio eliminacija Hamasa, pa taoci. Sad je shvatio da reakcije u zemlji političke i opšte društvene i cele sve ukupno su takve da je prednost dao ovome aranžmanu koji je opet vrlo delikatan. Netanjahu poručuje, privremeno primirje ne znači da je kraj rata blizu. Mi smo u ratu i nastavit ćemo da se borimo dok ne postignemo sve svoje ciljeve. Kako u ratu, tako i u povratku talaca postoje faze, ali nećemo posustati dok ne dođemo do apsolutne pobede i dok ih sve ne vratimo. Hamas već ima u ovoj skupini već ima negde oko 30 oficira iz centralne baze koju je Hamas napao i činjenica je da će njih poslednje pustiti i činjenica je takođe da Hamas zna dok god ima taoce da može da pregovara. Hamas ima i zaleđinu jako dobro što se
tiče Irana, a drugo, ako se pomisli da ćete Hamas potpuno uništiti, to nije tačno, jer jednostavno Hezbollah, koji je jako mnogo ozbiljniji od Hamasa, to neće dozvoliti. Ono što je po proceni komentatora i analitičara i opšte jednog osećanja svetske javnosti, da Izraelu još ostaje negde oko 2 nedelje mogućnosti da se da vodi vojne akcije, jer će onda pritisak i pre svega međunarodni, koliko još možda i više unutrašnji, prinuditi da se ta stvar ipak obustavi, pa posle toga da se kako tako sad na dugom štapu nekako na potpuno nepredvidiv, možda i u ovom trenutku nepredvidiv način raspetljava situacija. Ujedinjene nacije poručuju da je ovaj dogovor korak u dobrom pravcu, ali da još mnogo toga ostaje da se uradi. Predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen najavljuje da će Evropska unija iskoristiti primirje za isporuku veće humanitarne pomoći. Palestinski crveni mesec saopštio je da je 14 vozila hitne pomoći počelo da evakuiše pacijente iz bolnice Al-Shifa. Broj žrtava u Gazi premašio je 13.000. Od toga najmanje 5.000 su deca. Ana Zulbehari, Televizija Nova.